Dobar dan, dobrodošli u još jedno druženje sa kuhinjom Lavrov. Danas ćemo da pravimo dimljene batkove pileće sa slatkim kupusom. Ja imam tu evo tri karabatati batak, jel? Imam neku glavicu kupusa, nije ni velika, nije ni mala. Treba će nam crnog luka, evo, 8 je 3 glavice, 2 šargarepe, belog luka, evo, 4 komada, ćemo staviti, nećemo ništa pretjerivati, ko voli više, neka stavi. Bibera, domaća mast, normalno, da možemo dinstati luk, pasirani paradajz, aleva paprika i suvi začin, ili što bi rekli vegeta, jel tako? David, neću vas sada, idem da iseskam, vidjet ćete kako, nećemo sitno da režemo kupus, nego ćemo malo na krupnije komade. Normalno ovo ćemo sve iseći sitno. Beli crni luk i šargarep. Idemo da seckamo. Evo ga, stavljamo mast da se grije. Da možemo da dinstamo luk. Ovo smo isekli, evo, možete pogledati. Crni luk, kupus, šargarepu i beli luk. Beli luk ćemo kasnije, naravno. Sad ćemo ovo da dinstamo. Prvo, evo, mast je dobra. Dodajemo luk. I šargarepu. Nećemo soliti još ništa. Samo da se dinsta, da dobije onu lepu bojicu. Evo ga, ovo nam je već malo lepo. Sad ćemo dodati ovako do dvije kašike suvog začina. Ko? Aleve paprike. Nećemo puno, evo ovako. Dvije paprike, ovaj, dvije kašike. I, evo bibera. Ja malo volim više, ali evo ovako. Neću puno. I sad mešamo to, opet. Dodajemo meso. Ja sam to ovako isekao da kad uzmeš da imaš komadić mesa, ne sad tamo kockice pa da tu viješ se. Tako. Sad ćemo odmah, evo ovako malo, dodati i kupus. Malo ga ima puno, ali dobro on padne dole, to je normalno. Evo, ja sam sipao pasirani paradajz i zajedno sjedinio sa vodom u šerpicu. I sipamo. Ja bih ti dao još malo tople vode. Samo da operemo šerpu. To se ispari. Ovako. Promješamo. Poklopimo, naravno. I ostavimo jedno sat vremena, nek to lepo krčka. Evo da, prošlo nekih 40 minuta. Otvaramo, dodajemo beli luk. To. I dodat ćemo još jednu kašiku paprike. E tako, sad to nek krčka i nek uživa. Evo ga, prošlo je sat vremena, ovo se sve lepo omekšalo, neću da kažem raspada, ali znači kupus je fino skuvan, sve šargarepa, sve ok. Gasimo i idemo da serviramo, pa ćemo da vidimo kako izgleda. Nadam se da ste uživali. Evo ovo ovako izgleda, ovo se fino, evo i raspada i miriše divno. Pogledajte. E sad, možemo i da probamo, malo je vruće, ali šta da kažem, sve najbolje do sljedećeg gledanja i druženja. Prijetno.